Ćao ljudi, ja sam Ilona, dobrodošli na ovaj kanal. Danas ću vam pokazati šta sam to novo dobila u ogromnom paketu od Aleksandar Cosmeticsa. Vrećica u kojoj držim sve stvari jeste poklon koji jesmo dobili, ali čisto da imate sliku o tome koliko proizvoda je stiglo. Neću pričati o tome da je pre koji dan stiglo i dosta stvari za noć veštica, ali kako bih odvojila te kolekcije, da kažem, pokazat ću vam šta mi je omiljeno od paketića koji smo dobili za noć veštica, a to je ova Beautiful Darkness paleta, koja izgleda ovako. Boja mi se jako sviđa, jako volim ovu Senf boju i ove shimmer su jako lijepe, cela paleta je neki moj vibe, ali ono što je apsolutno sve oduševilo jesu mini highlighteri, tečni, u bočicama koje izgledaju kao lobanjice. I iskreno oduševljena sam pakovanjem, oduševljena sam nazivima boja. Recimo ova crvena se zove Blood of My Enemies. Ova je previše jaka za lice, ostavlja puno stejna, tako da ja neću koristiti na licu, ali mi je prelepa ovako kao ukras. I kad budu neke special effects, glitter stvari, koristit ću je sigurno. Ali ove tri su jako nosive, jedna ima plavo-zelenkast odsjaj, jedna roze i jedna je klasično ona biserna bela. To je to što se tiče ovih lobanjica. Samo sam htjela da podelim svoje oduševljenje. Uduševljenje, to bi bilo zabavno. Sad ću preći na proizvode odavde. Vidjet ću da li ćemo proći kroz sve. Da je još jedne stvari sa noći veštica. Carmin. Jako lepa boja. Stiglo je puno stvari, samo su ovo, da kažem, neke moje omiljene, da vam ne bih sad pokazivala 20-ak stvarčica koje nemaju veze sa ovim paketom. Znači, prvo što ću vam pokazati jeste nešto oko čega se najviše radujem, a to je The Emily Edit The Wands paleta. Emily Noel je blogerka koja već jako dugo ima kanal i već jako dugo radi recenzije proizvoda. Što drogerijskih, što high-end, ona je jedan od onih prvih recenzija kanala, tako da me jako raduje činjenica da ću moći da probam nešto što je neki youtuber radio. I raduje me činjenica da ću moći da probam zato što je tati rekla da joj se ne sviđa paleta i da se ne blendaju dobro, tako da ja želim što pre da je probam da bih mogla da vam kažem da li je tati bila u pravu ili ne. Jako mi se sviđa izbor boja, bukvalno imate sve. Ova zelena ovde je predivna boja, predivna. Neću imati vremena sada da vam svočujem sve, ali svočovat ću vam par nekih nijansi koje mi se sviđaju, bacit ću vam vide nekih, da kažem, paleta koje mislim da su relativno bitne. Znači ovo su tri neke meni jako zanimljive boje, a to su Grateful, Pizzazz i Pezzazz, ne znam kako to izgovaraju, i Juice Paid. Jako mi se sviđaju i nisam ih još uvek probala na oku. Probala sam ovu nijansu Prayer, danas to imam malo u pregibu i još neke druge. Ubacit ću vam svakako video koji će ići u toku svega ovoga, čisto da, eto, možete da vidite. Zatim imamo I Love Revolution, Now That's What I Call Makeup paletu, koja izgleda ovako. Za nju nećete dobiti svočeve, zašto? Zato što ću nju pokloniti u giveawayu, tako da onaj ko bude srećan moći će da osvoji ovo. Ukoliko niste, bacite pogled na moj Instagram, pravim giveaway vezan, u znaku toga što vas ima 50.000 na Instagramu. Nadam se da će vas nekad imati toliko i na YouTubeu.
tako da bacite pogled ukoliko biste želeli da osvojite nešto od ovoga. Sledeća je ponovo Emily Edit The Needs paleta. Paleta u kojoj imate bronzer, rumenilo, highlighter. Imate nešto što se čini kao neki puder za setovanje i 6 senkica. Izgleda ovako. Ona mi se čini kao nešto što je savršeno za nekog ko se ne šminka puno i za nekog ko žele da ima sve na jednom mestu, tako da ovo je super za ljude koji nisu baš previše u šminkanju, ali vole da im prosto sve bude lako dostupno, tako da, eto, to je neko kome bih predložila ovakvu paletu. Moram da primetim da se svočevi senki iz ove palete i iz velike palete malo razlikuju, jer mislim da su ove iz velike malkice bolje, a to je ponovo neko moje lično mišljenje. Kako ja shvatim ovu šminku i kako se meni čini, ne znači da je identično sa vama. U smislu ne znači da ako se meni nešto ne sviđa, da se vama neće svidjeti. Ovo je nešto što će mi biti jako teško da ubacim u giveaway, ali mislim da hoću jer mi zaista ne treba. Ovo je paleta senki, ali ovo pakovanje je van svega, znači ne znam. Jako mi je teško da, evo kako izgleda unutra, jako mi je teško da odlučim da ovo poklonim samo zbog pakovanja. Nemojmo obraćati pažnju na moje nokte, jer ona zna da mora da ih sredi što pre. Zatim imamo, znači neće stvari sve biti podeljene kao šminka, pa ne znam, kosa, pa nešto, nego kako vadim. Ja se izvinjavam, jako sam bolesna, imam temperaturu, tako da možda ne zvučim ili ne izgledam previše energetično, ali to je zato što nisam. Ali sam svakako htela da vam snimim ovo. Sledeće imamo Revuel masku sa šljokicama. Ona u sebi ima glitere i to, iskreno vam kažem, nije nešto čega sam ja fan. Niti... Znači, niti ovakvih peel-off, niti glam glow fazon maske sa glitterom. Glitter nema nikakva pozitivna svojstva za vašu kožu i ne mislim da mu je mesto u skincare-u, tako da ću i ovo pokloniti nekome koja to možda nema takva uverenja kao ja. Ali ne kažem da je loše ili da ne radi za kožu ništa, samo mislim da je dodavanje glittera apsolutno nepotrebno u skincare industriji. Sledeće imamo nešto što apsolutno nikad nisam probala, a to su Kalo Charcoal maska za stopala. Iskreno, nikada nisam koristila masku za stopala, nisam znala da mi treba, nisam znala da to postoji, tako da radujem se isprobavanju, mislim da će mi biti jako neprijatno zato što, ne znam, ne volim mokre stvari na stopalima, glavna stvar. Zatim imamo ovu Revuel kremu za ruke sa serumom, probala sam je i ja, probao je moj dečko i sjajna je. Stvarno deluje jako hidrirajuće. U smislu da trenutno kakvo je vreme, moja koža bude jako suva, pogotovo ruke, pranje sudova, brisanje, konstantno pranje ruku zbog šminke i hrane i svega, prosto isuši ruke, tako da ovo mi se jako svidelo i nema nikakav miris, tako da nije mi iritiralo čak ni delove na ruci koji su jako oštećeni, ni dečku neke posekotine, tako da mislim da je zaista super stvar. Još jedna stvar od Revuela koju nisam ubacila u ovaj video zato što je u kupatilu, znači nešto što jedva čekam da isprobam, maska za kosu koja je termalnog tipa i ima neku čili ili neku papriku u sebi. Javili ste mi se na Instagramu sa iskustvima i rekli da pecka, ali da posle toga kosa bude jako mekana i da se lakše raščešljava, samo da treba paziti da ne kapne na lice, na ruke, zato što zaista pecka. Tako da kad izdržite to peckanje dobijete zauzvrat jako lepu kosu. Barem ja pretpostavljam. Zatim imamo blush Sunđer.
Bacila sam kutijicu jer sam htjela da što pre bacim nepotrebno smeće. I imamo nešto jako interesantno, a to je ova Infinity četka za kosu. Uvek sam htjela da probam ove sa rupama, zato što kad feniram kosu, vazduh će moći da prolazi kroz ovo. Ja trenutno s mojim stanjem kose ne smem da peglam niti da uvijem kosu, tako da je feniranje jedina stvar koju smem ponekad da radim, u smislu dozvolim sebi tipa jednom nedeljno. Tako da jedva čekam da probam ovo i javljam vam utiske u nekom videu za stilizovanje ili negu jako oštećene kose. Zatim imamo Body Boom Banana Coffee Scrub. Izgleda ovako, mirisali smo ih na sajmu, svi mirišu jako lijepo i imala sam jednom jedan, mislim da je bila neka naranđa ili mandarina. I jako lijepo radi na tome da prosto ispilingujete lice, bože, tijelo. Vidi se da sam bolesna. Jedna zanimljiva stvar jesu Ardell trepavice na magnet. E sad, ja jesam jednom probala trepavice na magnete i apsolutno mi se nisu svidele, bilo je nemoguće zakačiti ih, ivice su visile, ali ove imaju magnete baš na ivicama, imaju puno magneta, ovi su imali samo jedan magnet na sredini i kao šta to tačno radi. Tako da, recite mi da li želite da ovo isprobam u nekom zasebnom videu, u smislu isprobavanja zabavnih stvari ili nešto tako, ne znam, lupila sam sad, ali recite mi zato što bih ja to eto lično gledala. Ja sam taj tip youtuber gledalaca. Šta sam rekla sad? Imamo još nešto zabavno, a to su Revolution Pro pomade u boji. Imamo crvenu, znači baš je crvena, imamo belu, sekund samo, imamo belu, znači bela je uvek potrebna. Bela mi je naravno uvek potrebna, ali imamo i pink koju ćemo pokloniti prosto zato što pink ne koristim često. Sljedeća stvar koju imamo jesu ovi gliteri. To su glitter paste, imamo srebrnu, zlatnu i crvenu, ali ćemo njih pokloniti jer imam baš puno glitera i mislim da će se neko obradovati malo više za njih nego ja. Ne da se ja nisam obradovala, nego prosto mislim da će nekom koristiti više. Sad imamo jedan brand koji mi je jako, jako zabavan, jako interesantan. A to je EQ Infusions, od kojih sam dobila šampon, balzam, ovaj tretman sprej, u redu je. I suvi šampon, ali u peni. To je nešto što nisam probala do sad i iskreno se radujem isprobavanju, jer nisam naletela ni na šta u toj formi, kao i na ove stvari. A to su maramice koje u sebi sadrže, ova je parfemska maramica za kosu, ovo je antifriz maramica za kosu i suvi šampon maramica za kosu. Zamislite, bukvalno došli smo do tog stadijuma. Došli smo do tog stadijuma stvari za kosu. I nikad nisam videla da... Moram da namestim svoju kosu kad pričam o kosi. Nikad nisam videla takve stvari u tom obliku, da kažem. Sljedeća stvar koju imamo jesu Ardell magnetne trepavice. Ono što me interesuje kod ovih jeste da li će se pokazati bolje od magnetnih koje sam probala sa jednog drugog sajta. Mislim da hoće zato što ovi imaju puno više magneta i imaju magnete na samim krajevima, što prethodne nisu imale. Prethodne su imali samo jedan magnet na sredini i oni su mislili da će to nekako da radi. Recite mi da li možda želite zaseban video gde ću isprobavati neke zabavne i čudne nove stvari, kao što je lupam, kao što su ove maramice, ovaj šampon, suvi šampon u peni, kao čisto da znam da li bi vam to možda bilo interesantno. Imamo i famozni Conceal and Define puder. Zašto mnogi želite da ovo što pre probam? Znam. Ima ovo, nije mi jasno zašto puder ima ovo, ok mi je za korektor, čudno mi je za puder.
Korektor mi se uopšte nije svidao. Ne volim stvari koje se suše da budu mat, prosto ne volim to na svom licu. Znam da će i ovo biti takvo, ali pudere kad nosim, pošto pudere nosim bukvalno jednom u 2-3 nedelje, mogu da izdržim. Za korektor ne mogu nikako da pretrpim taj horor, ali znam da se to mnogima sviđa, jer mnogi vole full coverage rutinu. Ja ne volim i zato mi taj korektor nije legao. Ali isto kao što sam vam iskreno rekla za korektor, isto tako ću vam iskreno reći i za puder. Nijanse koje ja imam su F2 i F3. F2 mi odgovara, tako da ćemo uskoro imati priliku da radimo full face of Revolution Beauty. Tako da javite mi ako hoćete taj video, tako što ćete lajkovati ovaj sada. Sljedeća stvar koju imamo, za koju sam dobila definitivno najviše poruka, jesu ove Revolution četkice za šminkanje, Rose Gold su. Nisam ih još probala jer sam ih juče oprala, malo pre su bile suve tek. Jako su mekane i oblici su jako lijepi, pogotovo ovih četkica za blendanje. I sama jedva čekam da isprobam i da vam javim da li mi se sviđa ili ne. I da vam javim da li se taj set isplati. Tako da, baš se radujem novim četkicama. Baš odavno nisam imala nove četkice. Znam kako to zvuči, ali nije bilo potrebe za tim. Sljedeća stvar jeste Revolution Pro pojedinačne senke. Ove su u marble fazonu i u ovom glitter fazonu. Ono što mi se od svega ovoga najviše dopada, iskreno, jeste kutija. Jako je dobra, jako dobro radi i mislim da ću uzeti i veće ako imaju. I imam još jednu ovde marble, nije stala u ovu niti u one dve Z palete. Ove glitter su kao pasta, slično kao glitter pasta, znači morate ih svakako na neki glitter lijepak naneti, a ove su prelepi šimeri, zaista su lijepe senke i jako se lijepo blendaju. Sad ću vidjeti da li će se vidjeti glitter ovako na prstu kao swatch. Znači, tako nekako izgleda sve. Kad biste samo razmazali glitter, ne bi bilo dobro, tako da tako ne radi. Treba vam lepljiva baza, trenutno ima prst ta lepljiva baza, ali eto čisto da imate uvid u to da se ne zeznete. Još jedna jako zanimljiva stvar koju sam vidjela na sajmu i bila sam prijatno iznenađena, jeste Revolution Skincare, koji jako izgledom podsjeća na Ordinary i cenovno će biti jako pristupačan. Sad, radi se o skincare-u koji nije samo krema noćna, dnevna, nego imate razne kiseline, imate razne zanimljivije stvari koje će možda i bolje uticati na vašu negu kože. Ja sam dobila 2% hijaluronsku kiselinu. Što se sastojaka tiče, meni se čine apsolutno ok. Kucala sam ih na onom sajtu COS-DNA i super je. Kako se ovo nanosi? Nanosi se u suštini kao neka dodatna hidratacija i mora se zaključati kasnije serumom ili kremom. Tako da to je neki način. Sve što radi jeste da dodatno hidrira, što je meni super jer imam dehidriranu kožu. Imamo i ulje za zanoktice, Seče Condition se zove, ili šta god, nisam baš u svetu noktiju, Nina se brine za to. Art of Sparkles će mi raditi nokte ovog meseca. Još jedna jako zanimljiva stvar, speaker za upatilo. Možete puštati muziku, javiti se na telefon, jako je cool. Nazad ima ovo steki za lepljenje i to mi je bilo baš zabavno. Imamo i tonu blush, zato ih neću izvaditi sve, ispašće. Imamo puno blush olovaka za oči. Probala sam ih, jako su mi dobre, jako se lepo blendaju, jako su dugotrajne, nisu skupe. Sad ću vam ubaciti video da vidite boje koje sam dobila. Pored toga sam dobila i roze blush pincetu, to uvek svima treba, nama ženama pogotovo kad izgubimo svaku moguću koju imamo. Ovu torbicu uz to jest vrećicu koju mi je sestra već rezervisala. I dobili smo veliki NYX peškir, što je isto jako lijepo, služit će super za... Veličina je taman onako za kosu, nije baš da se vi ogrnete, ali je super za umotavanje glave.
I to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam je bilo zanimljivo ovakvo prikazivanje proizvoda. Što se tiče proizvoda za koje vas interesuje neka detaljnija recenzija, napišite mi u komentaru. Znam da ste mnogi hteli da radim Full Face of Revolution. Trenutno imam dovoljno proizvoda, ranije nisam imala, ali sada imam dovoljno da odradimo ceo look, tako da uskoro ćemo se družiti u nekom takvom videu. Što se tiče ostatka, slobodno mi napišite da li ste probali nešto od ovih stvari, kako vam se čini, kakve preporuke imate za mene što se tiče daljih kupovina i to je to. Ja se izvinjavam ako mi je energija bila na nivou ravne linije, nije da je često daleko od toga jer sam tako malo flegma kad su u pitanju ovakve stvari. Ukoliko vam se sve svidelo, naravno lajkujte video i pretplatite se na moj kanal, značilo bi mi baš puno i vidimo se u sledećem. Ćao!